Biljana Stojković istakla je da će se zalagati za ustavni patriotizam i boriti za sve građane Srbije. Dužnost predsednika je da se brine o pravdi za sve građane. I do sada sam se zajedno sa vama protiv nepravde borila na ulicama, njivama, ispred zatvorskih i fabričkih kapija. Ali zbog ljudi čija se nesreća ne vidi i ne čuje, moramo da uđemo u institucije sistema. Moram i moramo da se borimo za naše poljoprivrednike i radnike, za zdravlje i obrazovanje, za mir među nama i u nama. Moram i moramo za zemlju, vazduh, vodu i slobodu, poručila je Biljana Stojković. Gornje Nedeljice simbol su borbe za zdravu životnu sredinu, normalan i pristojan život dostojan čoveka. Brojnim meštanima obratili su se i Nebojša Zelenović, lider koalicije Moramo, Aleksandar Jovanović Ćuta, prvi na listi Moramo, Dušica Barović, Radomir Lazić i Dragan Pajić, kandidati za narodne poslanike. Nebojša Zelenović kazao je da je konačno sazrelo da Srbija dobije predsednicu. On se osvrnuo i na konkretna rešenja koja koalicija Moramo predlaže. Svakom poljoprivredniku 200 evra po hektaru, gorivo i đubrivo u pola cene kao početak oporavka poljoprivrede, naveo je Zelenović. Zatim pijaća voda za čitavu Vojvodinu i Zrenjanin koji je 18 godina žedan, tako što Mačvanski basen neće biti zatrovan, već će se ta voda dovesti do svakog doma. Aleksandar Jovanović Ćuta je naglasio da Biljanu Stojković poznaje sa terena i svih mesta gde su bili ugroženi ljudi ili priroda i da je ona neko ko će borbu sa ulica preneti u institucije, kaže se u saopštenju koalicije Moramo.